Zdravo svima, ja sam dr. Miloš. Pozdrav od mene, ja sam dr. Ivica. I danas je na redu izuzetno interesantna tema, a to su hijaluronski fileri. Hijaluronski fileri su u poslednjih meseci pa i godina izloženi intenzivnoj online kritici. Da li je to opravdano ili ne, da li imamo razloga da se bojimo hijaluronskih filera, danas ćemo odgovoriti na sva ta pitanja. Ali hajde da krenemo od samog početka, odnosno šta su to uopšte hijaluronski fileri? Hijaluronski fileri se dobijaju modifikacijom prirodne hijaluronske kiseline. Posebnim postupkom molekuli hijaluronske kiseline se umrežavaju i na taj način se pretvaraju u relativno čvrst gel koji je otporan na razgradnju. Na taj način dobijamo hijaluronski filer koji će stajati na određenom mestu i vršiti nadoknadu volumena. Često se pogrešno misli ako dugo koristimo hijaluronske filere da će doći do promene ličnog opisa, da će se ne znam šta desiti sa kožom. I evo šta se tu zapravo dešava. Da ćemo hijaluronskim filerima promeniti nečije crte lica ili ćemo zadržati prirodni izgled, ne zavisi od dužine primene hijalurona, već dominantno od toga šta želimo da postignemo hijaluronom i kakav problem rešavamo, kao i od toga da li smo umereni ili nismo. Hijaluronski fileri su idealan alat nakon 30. godine do 45. ili 50. I tada zaista možemo da postignemo idealan rezultat. Međutim, nakon recimo 50. godine, ukoliko želimo idealan rezultat, neophodna nam je i hirurgija. Ovo ne znači da morate uraditi facelifting da biste koristili hijaluron. Ukoliko se odlučite da ne želite da radite hirurgiju, možete i dalje raditi hijaluronske filere. Ali stepen korekcije, odnosno poboljšanja koji postižemo hijaluronom, tada je 40-50%. Ukoliko hijaluronom hoćete da dobijete 90 ili 100% poboljšanja, odnosno da kompletno rešite problem, u tom slučaju ćete sigurno završiti sa neprirodnim izgledom. I naravno, ja bih samo još dodao da postoje osobe koje vole velike jagodice, vole velike usne, vole taj prenaglašeni izgled i naravno na samom lekaru je da li će pristati da uradi tako nešto ili ne. Na početku kada su se prvi put napravili fileri, oni su bili napravljeni od goveđeg kolagena i trajali su samo 3 meseca. Potom prvi hijaluronski filer je trajao relativno kratko i njegovo trajanje je bilo negde oko 6 meseci, a danas imamo filere koji traju 2 godine pa čak i duže. Da li je to nužno loša karakteristika? Naravno da to nije loša karakteristika. Imamo neke zone na licu kao što su recimo jagodice, kao što je vilica, brada i tako dalje, da je u stvari trajanje hijaluronskih filera od 2 pa i 3 godine je jedna velika prednost, jer naravno ne morate filere da radite tako često. S druge strane, u nekim drugim zonama na licu, ako stavljate filere koji jako dugo traju, kao što su recimo podočnjaci, to može da bude povezano s nekim komplikacijama kroz vreme. Naravno, vrstu filera treba prilagoditi zoni na licu i ono što moram da naglasim da fileri vrlo individualno traju kod različitih osoba. Znači imate neke osobe kod koji fileri traju relativno kratko, to su obično mlađe osobe koje puno vežbaju, koje su mršavije i tako dalje, dok imate neke osobe kod kojih fileri mogu da traju i nekoliko godina, što naravno opet nije loše, već za njih može da bude, da kažemo, jedna dobra stvar, da značajno ređe moraju da rade te estetske intervencije. Postoji jedna situacija kada hijaluronski filer može postati trajan, a to je zapravo kada organizam hijaluron prepozna kao strano telo i oko njega stvori jednu vrstu kapsule kao što stvara oko, na primjer, silikonskih implanta. Naravno, i u toj situaciji filer se neće spontano razgraditi, ali primjenom hijaluronidaze kroz par sati može potpuno nestati. Hijaluronidaza je zapravo još jedna velika tabu tema. Na internetu možemo pročitati da uništava kožu, da razgrađuje kolagen, da razgrađuje masti, da razgrađuje naš hijaluron. Šta je od svega toga istina? Hijaluronidaza je jedna odlična stvar koja se desila u estetskoj medicini. To je enzim koji je isključivo specifičan za hijaluronsku kiselinu i ona ne može da razgradi kolagen, elastin ili bilo koju drugu supstancu u organizmu. Ona će svakako razgraditi taj hijaluron koji smo mi uneli hijaluronskim filerima, ali će takođe razgraditi taj naš
hijaluron koji je telo samo stvorilo. Međutim, naravno, to nije stvar za zabrinutost iz prostog razloga što se naša hijaluronska kiselina inače vrlo brzo razgrađuje i inače vrlo brzo obnavlja i da sva hijaluronska kiselina koja je naša unutrašnja i koja biva razrednjena hijaluronidazom će se bukvalno nadoknaditi za 2 ili 3 dana. Tako da zaista ne postoji nikakva opasnost po naše tkivo nakon ubrizgavanja hijaluronidaze. Takođe, hijaluronidaza se normalno nalazi u našem organizmu i ona razgrađuje hijaluron i to je jedan konstantan proces, odnosno konstantno imamo s jedne strane sintezu hijalurona, a s druge strane razgradnju hijalurona. Postoji situacija kada su osobe koristile hijaluron od svoje 30. nekih 15. godine, na primjer, i onda su sa 45 godina rešili da otope hijaluronske filere. Za tih 15 godina mi smo hijaluronskim filerima kamuflirali nedostatke volumena, udubljene podačnjake, pore. Kada razgradite sve, vi ćete u stvari dobiti lice kako bi izgledalo da vi 15 godina niste koristili te tretmane, ali to nije posledica hijaluronidaze, nego tu ste zapravo videli efekt hijaluronskih filera. Još jedna velika dilema je da li hijaluron rasteže kožu. Pa, ako se pravilno koristio, jasan odgovor je ne. Mi uglavnom hijaluron koristimo na onim mestima gde u stvari imamo nedostatak te koštane strukture, odnosno potporu koži, i hijaluron primenjujemo duboko na kost u malim količinama, što naravno neće dovesti do rastezanja kože. Drugi način gde koristimo hijaluronske filere je u duboke masne jastučiće koji se vremenom gube i opet na taj način vi nećete napraviti neki dodatni volumen koji će rastegnuti, već ćete samo vratiti onaj volumen koji je izgubljen kroz vreme. I treće mesto gde mi volimo da koristimo, odnosno primenjamo hijaluronske filere, jesu kožni ligamenti i na taj način njih učvršćujemo i dajemo potporu u koži, što će naravno tokom vremena štititi kožu, odnosno usporiti starenje kože. Naravno, ako se primenjuju velike količine hijaluronskih filera, potkožno ili, da kažemo, na neki način direktno u kožu, to može dovesti do rastezanja kože, ali naravno ovde se ne radi o adekvatnoj primjeni hijalurona, već da kažemo na neki način zloupotrebi hijaluronskih filera. Mi takođe volimo da stavimo malu količinu hijalurona i u samu kožu, zato što hijaluron definitivno stimuliše fibroblaste da sintetišu kolagen i elastin s jedne strane, a s druge strane odlično hidrira kožu. Naravno, problem opet nastaje kada se koristi količina koja nije primerna. Ja bih dodao da u svetu postoji više studija koje su rađene na blizancima, gde je jedan blizanac koristio hijaluronske filere duži niz godina, obično najmanje 10 i više, a drugi blizanac ih nije koristio. I sve do jedna od tih studija su pokazale da onaj blizanac koji je koristio hijaluronske filere značajno bolje izgleda kroz vreme, značajno sporije stari i ta koža izgleda značajno bolje. Postoji taj snimak koji kruži internetom gde se vidi da posle više godina upotrebe da se hijaluron i dalje nalazi bilo u koži ili u potkožnim strukturama, koji je potpuno izvučen iz konteksta. Ta osoba, odnosno novinarka, je koristila hijaluronski filer i mnoge druge tretmane čitav niz godina i ona je prikazala svoju sliku pre i posle i ona posle tih, zaboravio sam koliko godina, ali izgleda dramatično mlađe nego kad je krenula. Znači, ona je htela da to predstavi kao pozitivnu karakteristiku, a potpuno izvučeno iz konteksta i na kraju predstavljeno kao nešto što je loše. Migracija filera je isto stvar koja vas izuzetno plaši i meni svakodnevno dolaze pacijenti da me pitaju da li im je filer migrirao, da li može da im filer migrira. Da li je to baš tako da hijaluron koji smo stavili u jagodice za godinu dana će da dobije noge i da izmigrira u jawline? Da li se to u praksi dešava, koliko često, zašto? Migracija se dešava u praksi, ali se dešava u nekim kritičnim zonama na licu. I najčešće se migracija dešava kod filera koji se aplikuje u usne i kod filera koji se aplikuje u podočnjake i naravno tu migracija nije 5 cm, nego je par milimetra. Migracija nastaje iz više razloga. Jedna je sama struktura tkiva, prosto neki pacijenti imaju lošu strukturu tkiva i skloni su migraciji filera.
S druge strane, ako upotrebimo veće količine filera, naročito ako se pretera s količinom filera u usnama, skoro sigurno će se desiti migracija. I treća stvar je vrsta filera, prosto neki fileri imaju malo veću tendenciju da migriraju u odnosu na druge filere. Naravno, taj problem nije toliko opasan, ako se desi migracija iznad usne, često sa vrlo malom količinom hjaluronidaze možemo da rešimo taj problem i da u stvari, da kažemo, to izgleda potpuno onako kako treba. Dakle, migracija nije neki veliki problem. Postoji neke osobe koje se boje filere zbog mogućnosti od alergijskih reakcija. Koliko je to u stvari često i koliko si imao prilike da vidiš alergijske reakcije na filer? Ja za ovih 10 godina nisam praktično nikada video akutnu alergijsku reakciju na hjaluronski filer. Ono što može da se desi, istina to je jako retko, na nekoliko hiljada pacijenata, možda jedan, to su kasne reakcije preosetljivosti. I to je zapravo situacija kada posle određenog vremenskog perioda kod osoba nakon neke virusne infekcije najčešće organizam odjednom počne hjaluronski filer da posmatra kao stranu supstancu i da se bori protiv njega. U tim situacijama hjaluronski filer postaje tvrd i počne da otiče. I tada praktično imamo dva scenarija. Prvi je da damo 2 nedelje određenu terapiju koja će u proseku kod 50% pacijenata rešiti problem. Druga opcija je da ukoliko terapija nije dala očekivani efekat, primenimo hjaluronidazu koja će u potpunosti razgraditi hjaluron i eliminisati problem. Ja bih samo dodao da hjaluronske filere nikad ne radimo kad imamo akutnu virusnu infekciju ili neku bilo koju drugu infekciju, jer je naš imunski sistem dosta nadražen i verovatnoća za nastanak ovih kasnih reakcija je mnogo veće. To je primećeno u doba korone kada su se fileri radili kod osoba koje su imale koronu u to vreme. Dakle, ako se pridržavamo tih nekih mera predostrožnosti, to je jako retko. Ono što se može desiti, a što nije nešto oko čega treba da se brinete, je da kada imate neku akutnu virusnu infekciju, da može doći do laganog otoka u regijama gde imate filer koji će trajati nekoliko dana i po prestanku te virusne infekcije sve će se vratiti na potpuno normalno stanje. Miloše, koje bi bile to najčešće greške prilikom upotrebe hjaluronskih filera u praksi? Hjaluronski fileri su jedan divan alat koji prosto je neophodan, ali ono čemu moramo da vodimo računa jeste količina koju upotrebljavamo i poslušajte svog doktora ako vam kaže da vam hjaluron u ovom trenutku još uvek ne treba, da je rano, poslušajte ga i uradite taj tretman nešto kasnije. Dalje, ne možemo dugoročno koristiti samo hjaluronski filere. Ukoliko imamo problem sa gubitkom tonusa, hjaluron moramo kombinovati sa kolagen stimulatorima koji će dovesti do sinteze kolagena i dati koži jednu čvrstinu i time poboljšati tonus. Kvalitet same kože, fine bore, proširene pore, teksturu kože i fotooštećenja moramo tretirati laserima ili hemijskim pilnicima. Tako da, suština je da se estetske procedure kombinuju i da od svake koristite pomalo i umereno. Hjaluronski fileri su jedna izuzetno korisna supstanca i koja će se još dugo primenjivati u estetskoj medicini. Mi smo prosto uvek skloni da tražimo nedostatke, mane i da pravimo određenu vrstu hajpa, hejta na društvenim mrežima i to je sve otišlo tako daleko da sada imamo i neke filere koji zapravo potiču od čoveka. Reci nam nešto više o tome. Radi se o fileru koji je dostupan u Americi, zove se Renuva. Da, i izuzetno je skup. On se zapravo dobija, kao što smo rekli, iz leševa i tu se koristi jedna posebna, da kažemo, neka potka koja se inače ubrizgava u lice i na taj način dovodi do proizvodnje sopstvene masti. Naravno, meni je ovo delo, da kažemo, potpuno kao jedan besmisleni trend, može bude povezan sa različitim komplikacijama.
s jedne strane, s druge strane jako puno košta, a kad s druge strane imamo hijaluronske filere koji su vrlo bezbedni, dostupni i možemo da kažemo danas i relativno jeftini. I ja moram da kažem za kraj da u estetskoj medicini nije u poslednjih 20 godina napravljen nijedan sličan iskorak kao što je bio onaj kada su stvari izmišljeni hijaluronski fileri. Dakle, ništa ne može tako dobro da podmladi lice, da ima tako višestruke namere kao što su hijaluronski fileri. Kakve su vaše iskustva sa hijaluronskim filerima, koliko su trajali, da li ste imali neke komplikacije, pišite nam u komentarima.